Jutarnji program privodimo kraju uz Kolegijum muzikom. Povod gostovanja hora Kolegijum muzikom je proslava 45 godina postojanja ansambla. I sve to će biti lepo obeleženo koncertom u Mixer House 27. marta u 21. čas. Dirigent i osnivač hore, znate, Darinka Matić-Marović, a ovoga jutra sa nama dirigent hore, Dragana Jovanović. Dobro jutro, Dragana. Dobro jutro. A i Milica Tegeltija, članica hore. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Dakle, 27. mart u Mixer House-u, skup svih generacija Kolegijum muzikuma, a više od 300 članica, kažu da je prošlo. Tako je. Hor, jel da? Tako je. Hor je osnovan 1971. godine i čine ga isključivo studentkinje Fakulteta muzičke umetnosti. Tako da do sada zaista ne možemo baš sa sigurnošću da prebrojimo. Pokušali smo nešto, neke spiskove, da revidiramo, da vidimo koliki je to zaista broj, ali svakako preko 300. I to su danas i uspešne i važne osobe, često i predavači na ozbiljnim institucijama koji izdvajaju taj deo svog života kad su pevali u Akademskom horu Kolegijum muzikum kao nešto izuzetno. I zaista bih volela, evo i ovim putem pozivam sve one koje možda nisu čule da se okupljamo 27. da obavezno dođu u bilo kom trenutku jer nam je jako važno da održavamo to sestrinstvo. Šta će biti na repertoaru? Pa znate kako, evo za ovih 7 godina koliko ja pevam u horu Kolegijum muzikum, zaista nikada nije bilo monotono i uvek su neki novi izazovi pred nama. Tako i ovo sada u nedelju kada ćemo izvoditi aranžmane popularne muzike i filmske muzike. A takođe je neobično izazov za nas zato što ćemo izvoditi bez dirigenta i uz pratnju četvoročlanog benda. Tako da su probe onako intenzivne, svakodnevne. A verovatno i znatno zanimljivije i zabavnije. Jel da? I muzika je malo drugačija, verovatno tu ima i plesa. Čitav koncept je napravljen. Mi smo, kad smo pravili proslavu 40 godina, to je bilo monumentalno sa mnogo dokumentarne građe, sa fotografijama. I toga se sećam. Jeste. Ovaj put smo izabrali jedan malo upušteniji koncept, prosto onako malo kao žurka. Tako da mislim da će biti zanimljivo i devojkama, kao što je Milica rekla, veoma interesantno to. Sad se da pitam kako devojke reaguju sad na promenjen... Znate kako, iako je sve onako, da kažemo, drugačije od onoga na što smo navikli, devojke su vrlo vesele na probama, izlaze pevajući iz te naše 34-ke na akademiji i ispred akademije pevaju i onako ulicom pevuše. I prosto, eto, nadamo se da ćemo i tu energiju preneti u nedelju na publiku i da ćemo ovim koncertom pokazati zahvalnost i ljubav našoj dragoj profesorki Darinki Matić-Marović, koja, eto, bez čije energije i ljubavi prema muzici i sceni ovaj hor ne bi tako dugo postao. I to baš dugo. Šta nam pevate ovoga jutra? Otpevaćemo filmsku muziku Zorana Simjanovića iz filma Tito i ja. Izvoli, ti se pridruži svojim koleginicama. I evo, za kraj prosto da kažemo i nešto o tome da li ćete možda primati uskoro i nove članice. U ovom trenutku ne, mi to obično činimo kada započne nova školska godina. Jeste, tako da audicije će biti otvorene tada. Jedva čekam da malo podmladimo ansambl, mada i ovo je već dovoljno ovako mlad. Sad ćemo se susretiti s ovim starijim koleginicama, mislim da će to biti vrlo dirljivo. I one će verovatno reagovati dobro i na ovaj repertoar. Sigurna sam. Da malo promenim. Hvala najlepše što ste bili naši gosti ovoga jutra. Dakle, Mixer House 27. u 21. čas Kolegijum muzikom i 45 godina njihovog postojanja. Hvala što ste bili uz nas. Danas, čitav dan, kako kažu meteorolozi, padaće kiša. Nigde bez kišobrana, sve do subote. Pokušajte bar malo da uživate u nečem drugom. Ne mora da to bude vremenska prognoza. Ana, sutra sa vama. Prijetan dan.